Nama je jedno veoma kratko, brzinsko ponavljanje nekih osnovnih stvari koje smo učili o rečenicama. Prvo pitanje koje se postavlja je šta je rečenica, pošto u gramatici postoje dva osnovna pogleda na rečenicu. Mi zapravo razlikujemo komunikativnu i predikatsku rečenicu, a kao što smo već učili, komunikativna rečenica je nekakva zaokružena misaona celina koju svi u govoru obeležavate intonacijom, bilo da spuštate ili podižete glas u zavisnosti od tipa rečenice i u pisanju takva rečenica se obeležava velikim početnim slovom, a završava nekim od znakova interpunkcije, tačkom, upitnikom ili uzvičnikom. Pred nama su tri komunikativne rečenice sa ovim znakovima interpunkcije koje smo pominjali. Ja objašnjavam, da li me razumete, ponavljamo nešto što smo već učili gradivo o rečenicama. Kada je reč o predikatskoj rečenici, predikatska rečenica je drugačija, ona je celina koja mora imati predikat, to jest glagol u ličnom glagolskom obliku. Ovdje vas moram podsjetiti da postoji nelični glagolski oblici. Hajde zajednički da u primjerima koji su pred nama vidimo koliko tu sad ima komunikativnih, a koliko predikatskih rečenica. U prvom primjeru koji glasi ja pričam o rečenicama vidimo jedno veliko početno slovo i jednu tačku, prema tome uočavamo jednu rečenicu i u pitanju je jedna komunikativna rečenica u kojoj je već i podvučen jedan predikat, glagol u ličnom glagolskom obliku, pa za ovaj primjer možemo da kažemo da imamo jednu komunikativnu i jednu predikatsku rečenicu. U sljedećoj rečenici možete da primetite da su podvučena tri predikata. Objašnjavam i pokazujem koliko predikata ima u ovoj rečenici. Znači, tri predikata se nalaze u jednoj komunikativnoj rečenici, pa onda imamo jednu komunikativnu i tri predikatske rečenice. Ako bismo posmatrali ovaj tekst kao celinu, onda bismo mogli da kažemo da na slajdu vidimo dve komunikativne i četiri predikatske rečenice. Rečenice možemo podeliti na više različitih načina, pa ćemo se sad pozabaviti samo nekim od njih. Podsjetit ću vas da mimo svega ovoga o čemu govorimo postoji još i ona podela rečenica prema obliku koju ste savladali još u ranom uzrastu kod učiteljice, a to je podela na potvrdne i odrične rečenice. Ja pričam, potvrdni oblik, ja ne pričam, odrični oblik rečenice. Ako rečenice delimo prema sastavu, delimo ih na proste i složene rečenice. Naravno, kod prostih rečenica imamo samo subjekat i predikat, s tim što subjekat i ne mora biti iskazan, a kod složenih rečenica moramo imati dva ili više predikata. Na neki način, podvrsta prostih rečenica su one takozvane prosto proširene rečenice u kojima ćete osim subjekta i predikata imati još neke rečenične dodatke, atributa, poziciju, priloške odredbe, objekat i tako dalje. S ovim primjerima smo se već sreli, samo što smo ih posmatrali kao komunikativne i predikatske rečenice, a sada treba da vidimo kakve su ove rečenice prema sastavu. Pošto u prvoj rečenici imamo jedan predikat, reč će biti o prostoj rečenici, dok u drugoj rečenici u kojoj imamo tri predikata govorimo o složenoj rečenici. Prema govornoj ulozi ili komunikativnoj funkciji, da vas podsjetim, rečenice se dele na obaveštajne, upitne, uzvične, zapovedne i željne. To je nešto što smo radili prošle školske godine i što vam je bilo vrlo lako. Evo, kao što vidite, pred nama su primjeri, ovo smo već učili, da li se sećate, ali je ovo bilo lako. Ili evo, pominjem, slušaj šta pričam. I na kraju kažem da ste mi živi i zdravi. Pokušajte da ih podelite. Koja je koja? Prva rečenica je naravno obaveštajna, jer iskazujemo obaveštenje. Druga rečenica, pošto vas pitam, je upitna.
Ovde gde se iznenađujem, oduševljavam ili iznosim neki lični stav, u pitanju je uzvična rečenica. Slušaj šta pričam je zapovedna, a kada govorim o tome da želim da mi budete živi i zdravi, onda je to željna rečenica. Pa da proverimo. Da li ovo o čemu smo govorili stvarno znate? Kakve su ove rečenice prema komunikativnoj funkciji? Molim vas da u tekstu koji je pred vama prebrojite komunikativne i predikatske rečenice. Podsjetit ću vas samo da kada brojite predikatske rečenice treba da se prisetite da imenski predikat uvek brojimo kao jedan predikat, ma koliko delova on imao, da povedete računa o složenim predikatima i o neličnim glagolskim oblicima, pogotovo o glagolskim prilozima prošlom i sadašnjem i o infinitivu. Naravno, uvek je najlakše odrediti broj komunikativnih rečenica. Ovdje ih imamo 4, dok je kod predikatskih slučaj nešto drugačiji. Prvi predikat je ustala, drugi otvorila, treći je skočio, četvrti progutao, peti obukao je, šesti stavio, sedmi legao, osmi čekao je, ali deveti nije misleći, jer je misleći glagolski prilog sadašnji koji označava prilošku odredbu, već je deveti predikat ovaj neće prepoznati. Znači, u ovom tekstu imamo 4 komunikativne i 9 predikatskih rečenica. Što se našeg brzinskog ponavljanja tiče, to bi bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji, a sad vas naravno molim kao i uvek da uradite zadatke koje sam vam u učionici ostavila.